Šta? Imaš neke pare da mi daš? Naravno, sine, što da ne? Evo ti kartica. Isti ti je pin. Čale, imaš neki keš da mi daš? Kakve bre pare da ti dam, bre, ja? Što nisi našao posao neki, a? Svi imaju posao, što ga ti nemaš? Oš pare od mene, pa ja do 30 godina, bre, da te finansiram, pička ti materija. Jel bilo posao za drva? Što nisi radio na drva, bre, a? Što nisi? Pička ti materija nevaspitana, bre. Sramota, sramota. Te, ušu kurac. Ja, neko me zove. Molim. Kako ta? Ne, sine. Šta se desilo? Moram nešto važno da ti kažem. Slupo sam auto. Jesi li dobro? Ali tata, slupo sam auto, šta da radim? Ma nema veze kakav auto, šta ima veze. Jao, reci mi, sine, gde si, odmah stižem po tebe. Važno je da si ti meni živ i zdrav. Jao, dobro. Dobro, sine, evo stiže tata odmah. Odmah krećem, ajde. Važi tata. Okej. Sjebo se kola. Da se smirim, brate, treba da zovem čaveta. Jebo ću mi keo, brate. Pa, sad kad počnem da idem govna. Jao, opet ovaj moj sin. Ili je stigao u zatvor? Alo, gde si u zatvor? Šta, si poginuo, šta se desilo? Alo, čale, moram nešto ti kajem, brate. Nemoj se dereš, nisam nigde završio, brate. Ne, nisam ni umro, brate. Sjebo sam auto. Šta si uradio? Slupao si kola? Pa pička ti materina, jednom u životu ti dam auto i ti ga slupaš. Jebem li ti majku tvoju, sad kad ti dođem tamo sve ću da ti jedem. A nemoj se brineš, tam nije neki auto bio, brate. Okej. Čekaj me tu gdje si, Lele, sad autobusom ću dođem. Sad ću da dođem, ajde. Brate, ajde. Ćao, brate. Čale, moram ti kajem, brate, upisao sam Djuk, brate, fakultet najbolji fakultet, Čale, šta kažeš, Čale? O, sine, čestitam. A, tata mora da časti neki keš. Ljubite tata, evo i kupi si šta god poželiš. Svaka ti čast, ti si bre, zlatno dete, moje dobro dete, doista te ljubim. Tata, mogu da se preselim u Beograd, pa ću da pišem pravni fakultet. Kakav bre fakultet bre? Kakav bre Beograd? Sad idi samo da se kurvaš po splanovi. Jel to hoćeš bre? Jel to hoćeš, a? Sram te bilo bre. Ne možeš da ideš na fakultet. Ne možeš da ideš na fakultet, staj tamo po splanovi i da uvatiš tašnicu pod rukicu i da vrtiš onako usput, da mi zarađuješ pare tako. Jel to hoćeš bre? Jer sam te zato trasao od kilo mesa bre. Jeli? A? Sram te bilo. Kad ti udarim s ovo po glavu? Boš tamo! Aj sam, da te vidim, ti mi upisuješ fakultet. Sram te bilo, bre. Trebaš. Živci će da mi trkne ove deci. Čale, moram ti kažem nešto. Ja se ženim, brate. Šta misliš ti o tome, a? O, sine. Pa dođi da ti tata čestita. Idemo u kafanu da popijemo neku ja i ti. Dođi, ljubite tata. Čale, brate, ženim se, a? Možda veruješ ti toga. Šta? Šta misli u tome? Ili imaš posao? A? Imaš posao, bre? Šta misliš, čime ćeš da održavaš ženu i dete? Čime da kupiš bluz, čime kupiš gaće, čime kupiš uloške, kupi peglu, kupi ovo, kupi ono, kupi ovo. Čime ćeš biti to? Jer imaš posao? Što nisi učio školu kad sam te terao da učiš, a? Sram te bilo, ti će mi se ženiš. Pa šta ako ti žena rodi stonogu, treba celu života veza. Patike da radiš. Sram te bilo. Ti će mi se ženiš. Ljudi moji. Sine, ajde doći kod tate.
Treba tati pomoć. Evo tata odmah. Sine, aj čao ti da pomogneš nešto. Aj, polazi bre. Neće biti čala, ne mogu sad igram, viš da igram kanter, brate. Ne mogu ti pomognuti sad, aj beš. Aj, aj. Ljubila mama, a ja sam bre 92. branio Balkan, pa sad misli da ne znam da igram kantera. A sad ću vam pokažem kako se igra kanter. Dete, da me gledaš i da učiš kako se igra kanter. A? Tata ti je bre bio profesionalac u ratu. Jeste?